Ono što je suština večeras jeste promocija prvog broja časopisa Rizom. To je časopis za književnost, filozofiju i društvenu teoriju. Evo ga, prvi broj. Za nas je ovo, možemo svi da podignemo. Evo ga. Za nas je ovo revolucionarni trenutak, posebno što su tu tri zapravo urednika, to je člana redakcije, koji su od početka sa časopisom Rizom na internetu, dakle poslednjih 7 godina, ako se ne varam, časopis je na internetu i sada pred nama štampano izdanje. Mislim da je bilo više nego potrebno i na Novom Sadu i uopšte ovom našem okruženju i regionu, jedan časopis koji komunicira sa savremenim trenutkom, koji komunicira sa društvenim pitanjima koje nas se vrlo sve tiču i sa javnošću uopšte. Dakle, pomera se iz onih okvira nekog zatvorenih književnih krugova, vrlo često naravno od njima mislimo sve najbolje, a takođe smo svesni da ne komuniciraju uvek dovoljno sa javnošću, sa nekom najširom publikom i tako dalje. I ovde je sa Rizomom slučaj stvarno drugačiji, gde je da je ovaj časopis je jedan od nas. Tako da sa nama su glavni urednik, glavni odgovorni, čini mi se da on to voli da kaže, zato što jeste odgovoran, glavni odgovorni urednik Stevo Bradić, aplauz. Zatim član redakcije od samog početka Branislav Živanović i Marko Bogunović takođe od samog početka u Rizomu. Dakle, hvala vam svima. Ja ću početi sa pitanjem za Stevu, o tome zapravo, o samoj temi ovog prvog broja, a tema je savremena američka poezija. Međutim, kada budete čitali ovaj časopis, vidjet ćete da poezija nije sama, ona je deo društva i društvo je deo nje i tako dalje, tako da su u sadržaju časopisa i ovog prvog broja zapravo i različite teme obuhvaćene što kroz eseje ili intervjue i tako dalje, koje se tiču društvenih pitanja i društvene situacije uopšte. U tom smislu veza književnosti društva, ali ovde konkretno američkog društva, američkih pitanja, koje opet nisu samo američka, nego se tiču svih nas i tako dalje. Dakle, Stevo, kako je došlo do ove teme, malo o tvom iskustvu, pošto znamo kakav je put bio zapravo do samog temata i tako dalje. Dakle, o tome, najopštije moguće pitanje, pa ti šta smatraš da je važno? Tema, rekao bih zapravo za početak, 7 godina postoji projekat Mračne komore koja je izdala Rizom i on je zapravo počeo na YouTube kanalu na kome smo snimali klipove o književnosti, filozofiji i slično. Ali sam časopis nije toliko, odnosno sam portal Rizom nije toliko dugo postojanje, osnovan 2017. godine i 2017. godine smo počeli da delimo svoje tekstove, prevode i tako dalje na njemu. Iz ovog portala Rizom izlazi časopis konačno u toj štampanoj formi. A što se tiče same američke poezije, odnosno temata savremene američke poezije, on je blisko zapravo povezan sa mojim boravkom u Americi preko Fulbright stipendije, kada sam se bavio istraživanjem modernističke američke poezije i onda u slobodno vreme takođe pokušao da dođem do što većeg broja savremenih američkih pesnika i pesnikinja, da pročitam njihove tekstove, da upoznam neke od njih, ukoliko je to moguće, i da onda prevedem šta je bilo moguće u tom trenutku. Dakle, i rezultat toga je ovaj temat. Sve se ovo desilo negde prošle godine, tokom jeseni, i onda smo tokom godine objavljivali neke od ovih prevoda već na portalu, ali ne sve. Dakle, u štampanom izdanju ima više tekstova nego što je online. I to je, dakle, bila neka osnovna ideja, da se vidi šta se to danas odigrava u Americi na pesničkoj sceni, to pre svega među novim pesnicima, dakle pesnicima novije generacije. Ovaj broj otvara Louise Glück, koju smo prevodili ranije, i
Ona je, čini mi se, primerena baš ove godine, budući dobila Nobelovu nagradu, da otvori ovaj broj. Međutim, svi ostali autori i autorke su, dakle, pesnici, su dakle, pripadnici novije generacije. Mislim da je Richard Sayken možda jedno stariji, on je 60, čini mi se 8. ili 9. godište. Ostali su svi 70. i 80. godište i u tom smislu predstavljaju taj novi talas američke književne scene, dinamičan, eksperimentalan, ponekad možda i malo klasičniji, ali koji pokušava da da određene odgovore, intervencije u društvenoj, tako da kažemo, stvarnosti, umetničkoj stvarnosti. I u tom smislu svaki od ovih autora na izvestan način komunicira sa američkim društvom. Rekao bih da zapravo i nema nikoga ko je zatvoren i ko to ne čini. Pa ćemo imati, ja bih izdvojio recimo Terence Hayesa, afroameričkog pesnika, koji govori o poziciji afroameričke zajednice unutar Amerike. Mislim da je to posebno značajno, s obzirom da smo bili svedoci dosta dramatičnih događaja ovog leta i jeseni. Dakle, on svedoči o policijskom nasilju, o rasizmu, o različitim problemima unutar same zajednice i tako dalje. Potom imamo pesnikinju kako je Anne Boyer. Anne Boyer, dakle, fantastična, provokativna, ima čak jednu avangardnu dimenziju, dakle, bila je bliska pokretu tom nekom avangardističkom s početka 2000 koji se zove FLARP, koji ima veze sa internetom i različitim intervencijama na internetu, koja je takođe socijalistkinja i na taj način pristupa stvaralaštvu kao nekoj vrsti društvene intervencije, o tome govori. Potom ima Daniela Burzutskog, koga sam upoznao i s kojim sam uradio intervju, koji nam govori o poziciji latinoameričke zajednice, takođe njihovim odnosima sa policijom, policijskim nasiljem i tako dalje, ali takođe daje intervju u kome govori o poziciji samog pesništva, stvaralaštva unutar društva, unutar institucije, izdavaštva i tako dalje. Ada Limon, takođe latinoamerička pesnikinja i tako dalje. Sada mogao bih ići autora po autora, ali to je otprilike ono što mi je bilo zanimljivo i na to sam se koncentrisao. Pitanje je samo, dakle, mi ovde kažemo američki i tako dalje, ti si već to dotakao, kakvim se to Amerikama radi, kako se to Americi radi, dakle, kakvi su, ono što je ovde primetno, jesu vrlo različite i političke različite pozicije, ne bih rekla pozicije ovih pesnikinja i pesnika, već iskustva različita. Oni su, da skratimo, da kažemo, identitetski različito, iako želimo da izbjegnemo tu priču o identiteti i tako dalje, ali jasno je, njihove životne iskustvene pozicije jesu drugačije i pokazuju svu tu raznolikost zapravo koja je centralno pitanje Amerike iz koje izlazi opresija i nad kojima se vrši, dakle, takozvane manjinske grupe i tako dalje, koje naravno nisu ošte manjinske, nego su zapravo većina tog društva sve zajedno. Dakle, u tom smislu, već smo nešto razgovarali ranije da, tako je, čini mi se, postoji taj raspored u samom časopisu, nekako obuhvaćeno je što više ovih glasova koji su različiti. Imam utisak da postoji izvestan trud da se obuhvati što više glasova. Kako bi možda to prokomentarisao odnosu na njihove poetike? Šta vidiš tu da se dešava? Sad je možda to kompleksno pitanje za ovakav razgovor, ali možda ako postoji neka naznaka o tome da li razlike u načinima njihovog govora, to je pevanja, imaju koren možda i u njihovim pozicijama, životnim iskustvima i tako dalje. Znam da je složeno pitanje sada, ali ako ima nešto možda malo što možeš da nam kažeš, ako ne... Pa, rekao bih, mislim, bojim se da ne mogu baš da odgovorim na to pitanje, zato što u savremenom stvaralaštvu na formalnom nivou postoji sloboda izbora, strategija koje pesnikinje biraju, dakle. Mislim da u ovom smislu ne postoji neka neposredna veza između te identitetske zajednice koje pripadaju ili manjinske zajednice koje pripadaju i formi kojima se koriste. Svi oni funkcionišu u nekoj relativno slobodnoj, šire shvaćenoj formi. Eventualno postoji možda razlika kada uključuju određene elemente nekog kulturnog nasleđa i zajednice koje pripadaju, ali takođe postoji i otklon od tih elemenata. Ada Limon je o tome pričao na nekoj književnoj večeri na kojoj sam bio, dakle da postoji unutar same latino zajednice rasprava o tome da li oni treba da nastupaju kao latino pesnici ili prosto kao pesnici i pesnikinje
i da li im to koristi ili ne koristi. I ona u tom smislu i u jednom pesmu koju sam preveo govori o tome da je ona više severno-kalifornijska pesnikinja nego neka meksička i tako dalje. Dakle, rekao bih da u tom smislu nema neposredne relacije, ali u sadržinskom smislu i u smislu problema kojima se bave, oni su često vezani za određene relacije koje se tiču tih manjinskih zajednica u odnosu na neku dominantnu, da kažem, društvenu klimu i pravdu, nepravdu i tako dalje. Da, još jedno pitanje, zadržat ćemo se sad sa tobom malo, vezano za prilike koje ovi pesnici i pesnikinje imaju u svojim zajednicama. Kako oni deluju, kako su organizovani, da li možeš nešto, da li si tu nešto primetio, nivo solidarnosti, zajedničkog delovanja, zajedničkih prostora za nastup, koliko jedni drugi održavaju, podržavaju i tako dalje. I naravno to šta je sa institucijama i brigom mi znamo naravno da oni imaju godišnji poet, laureat i tako dalje, da država ima taj neki sistem, ali opet isto tako, naravno, toliko ima ljudi koji pišu poeziju u Americi da su brojke ogromne. Tako da možda malo o tim odnosima sistema samog i u kom deluju, a takođe i sistema koje stvaraju, kao što mi sada ovde stvaramo. Dakle, vi ste napravili jednu potpuno nezavisnu platformu i ovaj časopis je u svakom smislu potpuno nezavisan časopis. Dakle, kako stoje stvari tamo i, naravno, mnogo veća zemlja, prostranstvo i tako dalje, ali... Da, situacija je, budući da smo svi, tako reći, u istom društvenom sistemu, nekom neoliberalnom, postoje paralele sa našom, recimo da kažem, situacijom, odnosno ono što mi je, recimo, Borzutski, o čemu sam ga direktno pitao u intervju za ovaj časopis koji možda se čita u njemu, rekao jeste da najzanimljivije stvari dolaze iz malih izdavačkih kuća koje su relativno nezavisne i imaju svoju izdavačku politiku koja je ne nužno tržišno orijentisana, već je radoznala, istraživačka i tako dalje. Dakle, u tom smislu možemo da kažemo postoje paralele. S druge strane, književno polje u Americi, pesničko je ogromno. U pitanju su hiljade i hiljade autora, svake godine izlazi na hiljade zbirki pesama. Tako da je teško zapravo i napraviti izbor ili dati neku opštu tendenciju. Sa druge strane, oni imaju različite fondacije koje podržavaju poeziju. Mislim da su evropski, recimo, umetnici malo bolje pozicije od američkih, zato što u Evropi, kada govorimo o rezidencijalnim boravcima i sličnim stvarima, postoji finansijska podrška za ove boravke, dok u Americi nije tako. U Americi ćete dobiti možda jeftiniji smeštaj, ali možete ga platiti i tako dalje. Ali sa druge strane postoji, barem ono što sam ja video, neka vrsta solidarnosti koja je čak i institucionalno ustanovljena. Pa recimo, Louise Glück, koja je dobila Nobelovu nagradu, je bila urednica Yaleove edicije za mlade pesnike i u sklopu te edicije podržala Richarda Saykena i on je, dakle, odmah posle nje u ovom izboru i ona je sa njim sarađivala i ona kada govori o mlađim pesnikinjama ili kada govori uopšte o stvaralaštvu, ona imenuje autore koje je podržala i postoji ta neka vrsta relacije i, rekao bih, skoro pa i dužnosti ustanovljenih pesnika da zastupaju stvar pesništva tako što će braniti ili promovisati mlade autore i autorke. Dakle, recimo, u čuvenoj Poetry Foundation, fondaciji toj pesničkoj, koja je zapravo proizašla iz tog njihovog časopisa čikaškog, u kome su Eliot i Ezra Pound objavljivali početkom 20. veka, bio sam književnoj večeri na kome je Ada Limon čitala, ali ono što je bila forma te književne večeri je da ona predstavila mladu pesnikinju i održala je govor o njoj, pesnikinju koja je objavila prvu svoju knjigu, ona je održala govor o njoj, opisala njenu poeziju i predstavila je, i onda je nakon nje mlada pesnikinja nju predstavila, Adu Limon. Tako da postoji forma događaja je takva da se podrazumeva neka vrsta saradnje i komunikacije, zato što oni, čini mi se barem da je jedan del njih shvatao da je to u interesu samo pesništva. Dakle, da se na taj način zastupa stvar pesništva u javnosti. A što se tiče ovih institucionalnih okvira i svega toga, recimo, velika stvar je, neki od ovih autora su dobili nacionalnu nagradu za poeziju, između ostalog Louise Glück, Ada Limon, Daniel Borzutski,
Nakon toga vi dobijete veliku vidljivost, dakle, Amerika ima 300 miliona ljudi, otprilike, ogromno je tržište. Ada Limon mi je rekla da je tiraž njene knjige, mislim se zove Caring, da je bio nakon nacionalne nagrade 10.000 primjeraka. Borzucki je rekao da je bilo negde oko 7 do 8.000 primjeraka. Dakle, za to veliko tržište to nije puno, ali za naš kontekst ili za bilo koji drugi kontekst to su veoma, veoma značajne brojke kada je poezija u pitanju. Tako da tamo postoji čitalačka javnost za poeziju. Specifično ona nije velika, ali što je zemlja velika, ona je dovoljno velika da pisac ili spisateljica mogu da ostvare određeni, tako da kažemo, pored, tako da kažemo, književnog uspeha i neki, tako da kažemo, materijalni uspeh. Da obezbede sigurnost svog postojanja, da mogu da knjigu sledeću pišu na miru. Ako ništa drugo, eto. Da. Marko, ti si u ovom prvom broju štampanom, ranije si dosta doprinosio Rizomu online, ali zanimljivo je, do sad je Rizom bio online, svi smo bili uživo, sad je Rizom štampani, a mi smo online. Tako da... Da, u ovom broju štampanom, 2 tvoje prevoda, ako se ne veram, ko prevoda, jel? Ti si... Doroti Nešković. Doroti Nešković i ja smo zajedno preveli tekst, radi lirika. A ti si sam koliko? Na Stevinu preporuku, naravno, ali u suštini tražili smo te tekstove koji korespondiraju sa tematom. Čak i možda i pre nego što smo imali tačno formiranu ideju kako će tema da izgleda, ovakav tekst se uklapa u poetiku Rizoma kao platforme, kako si ti rekla, koja je nezavisna i koja, lepi što rekla na početku, društvo u poeziji, poezija društvu. Prosto nas generalno uvijek zanimaju teme koje u sebe sabiraju sve one kontradikcije, sve one sukobe oko nas u društvu koje nisu nekako zatvorene u neku ličnu ljušturu i koje su, kako rekao, odcepljene, izolovane od stvarnosti, tako da smo mi uglavnom i već uveliko godina, mislim 6 godina, ili ne, 4 godine kako Rizom postoji, da su svi tekstovi i prevodi, intervjui, i eseji, kritike i naše kolumne koje smo započeli, su bave takvim temama. Tako da, i radi lirika je nekako u tom duhu i on je praktično, ako bih rekao, negde temeljni teorijski tekst ovog temata. I u principu tu visoko ste, ja mogu da kažem mnogo više, tako bih nas govarali, kada smo imali više vremena, ali u principu ono to je stvari predgovor za studiju, to nije nezavisni tekst, ali? To je nezavisni. A jeste nezavisni, okej. Mislim, posebno ću kažem individualno. Govori prosto o tom odnosu tržišta i poezije i tome što je Steva govori, o tom uplivu praktično kapitala, umetnosti i o tome da li se može trgovati poezijom, da li ona radi, slične teme prosto pokriva kroz neke primere i na kraju završava sa svojim iskustvom kao univerzitetskog profesora koja je praktično negde od onoga što je možda trebalo da bude kao nekakav nastavnik, nekakav edukator u radu sa studentima, postala praktično administrator. A na to diktira i se više diktira i tržište i neoliberalni kapitalizam i prosto je ceo projekat u kojem živimo ovaj poredak. Tako da je tekst generalno vrlo interesantan i mislim da je svako korisno može ga pročitati pre nego što se počne, mislim, ne mora, ali svakako valja ga pročitati kao neki temelj za ceo temat. A ovaj razgovor koji si prevodio sa pesnikom Borzuckim, sa kojom je zapravo Stevo radio intervju? Pa da, to je zapravo dragoceno. Izvini sam, nisam prekinut. Ne, o tome možda ako ne... Pa i to je isto interesantno, dragoceno jer je prosto, to je Stevin prevod, znači naš prevod, nije prevedeni intervju, od kojih takođe ima ovde, što je isto veoma dragoceno. Svi tekstovi manje više ovde jedinstveni, prvi put ili prevedeni ili prvi put napisani od početka pa do kraja od svih, osim ako izuzmemo Louis Glig pa do prikaza na kraju sa 100 jedinstveni tekstovi.
A za proizvodski je bilo interesantno, postoji isto je profesor na univerzitetu koji zapravo posmatra društvo vrlo pažljivo i to svoje znanje prenosi studentima i uči ih da pišu tako što će posmatrati svoju zajednicu i probleme sa kojim se ona suočava i govoriti o tome iz tog iskustva, što je dosta različito od onoga što smo mi navikli na univerzitetu i na fakultetu, gde smo takođe bili u nekakvoj izolaciji generalno od svih dešavanja oko nas. On ovde govori u nekoliko praktično pasusa govori o tom iskustvu predavača, kao i u svojoj poeziji, naravno, koja je takođe na taj način društveno orijentisana. Da, hvala. To su, dakle, samo neki od tekstova kojih stvarno ima puno u tematu i ovi se tiču, kao što si rekao, pozicije možda akademskih ljudi iz akademskog sveta i tako dalje. Vratit ćemo se posle jedan tekst koji se tiče zapravo aktivističke jedne grupe. Dakle, pokušalo se, čini mi se, u ovom broju da se prosto dođe do nekog spleta različitih okolnosti rada, situacija, zapravo dešavanja američkih. Na različitim nivoima društva, mislim da je tu nekako je uključeni su. Sam ja trebao da sad prepusim s temi? Ne, sad ide van. Aha, sad ide van, okej, dobro. Da, Brane, za tebe pitanje, s obzirom na tvoje ogromno poznavanje književnosti, zapravo uopšte, kako vidiš trenutnu situaciju sa časopisima književnim kod nas, ako bi mogao da kažeš nešto šire, super, ili možda još bolje, što dalje priču o časopisima kod nas, možda od nekog davnijeg vremena pa do danas, i gde bi tu smestio Rizom? Kao nekim... Jednostavno. Da, nekim razlikama i sličnostima. Pa, inicijalna ideja je bila da budemo različiti, da damo nekakav doprinos na tom planu, nešto da promenimo tu paradigmu, neki obrazac koji se reprodukuje, koji je prisutan zapravo u mnogim časopisima kad pogledate, kad ih otvorite, makar na tom strukturalnom, odnosno kompozicionalnom planu. Ako već govorimo o tim nekim različitostima ili razlikama Rizoma u odnosu na recentnu produkciju, odnosno na recentne časopise, književne ili časopise koji se bave posvećeni književnosti ili kulturi i umetnosti. U tom smislu, vizualno, makar vizualni identitet vrlo je onako upečatljiv, format, rekli bismo, nestandardan ili netipičan, ali plen je opet i taj artwork svakako je jedan od stvari koje vas nekako, evo to bar mene, ali istrasan sam možda, pa ali i opet ne mogu da sakrijem svoje opet jedno uzbuđenje zbog svega ovoga što je rečeno ranije i nekog rada i ambicije, odnosno želje da dođemo do ovoga kao nekog krova našeg minulog ovog upinjanja i rada na preko naše komore, nesaglasnosti i drugih stvari koje su obuhvatale naš angažman na planu promovisanja književnosti, društvene teorije i filozofije. Dakle, ajde krenemo od tih spoljašnjih, vidljivih tih činjenica, a s druge strane kada pogledate, dakle, reći u časopisu koji se bavi književnošću, filozofijom, društvenom teorijom, dakle i tu reći gledamo jednu vrstu heterogenosti, ali kada je pogledate on je homogen u toj heterogenosti, reći ću i zašto, na koji način. S druge strane, gde udara upravo na tom unutrašnjem planu, kada gledamo, dakle, tematski, on je jasno determinisan, dakle, savremena američka poezija je u fokusu, retko ćete među časopisima naći domaćim, dakle, u Srbiji, da se poezija, prevedena poezija, prostire na 90 strana. Uključujem tu, naravno, tekstove koji se neposredno dotiču poezije, odnosno razgovore sa uvrštenim pesnikom ili pesnikinjom, odnosno tekstom, esejom koji bliže određuje ili tumači i situira je u tom nekom kontekstu i samim tim bliže nam je govori o toj poeziji. I s druge strane, dakle, to je jedan vrlo obiman, rekao bih, neiscrpan posao
da se probere, dakle, u tom velikom korpusu glasova, kao što je Stevar i rekao, dakle, da se napravi neki uzorak, neki presek, ali da se odredi jasna ideja ili intencija, odnosno oko čega su te nekako, opet taj izbor oko čega on orbitira. A istovremeno, dakle, da se na druge discipline tu takođe ukažu, dakle, bilo da je društvena teorija kao naredni segment ili blok u časopisu, što je u slučaju ovde, ili reč o nekim filozofskim, dakle, razmatranjima ili estetskim praksama, ali ono što se svakako, što se provlači kao nit, što ih opet nekako sve objedinjuje, to je taj aktualni moment, trenutak, savremenost, i što je, bez obzira, dakle, što je reč sada, dakle, u fokusu je američka književnost i ona opet govori u jednom trenutku svih nas i možemo se identifikovati, su problemi u tom smislu globalni. Sad, jedna od drugih stvari koje, pomenuli smo to više puta večeras, je upravo to prevedeno. Prevedena književnost, prevedeni tekstovi, velikim delom je je sam časopis uređen od prevedenih tekstova uz taj, da kažem, jedan minimalan, da ne kažem skroman doprinos bilo urednika, saradnika naših spoljnih, i u tom smislu, ako govorimo o nekoj sličnosti ili opštem mestu časopisa, što je svakako neizostavno, a i problemsko mesto mnogih časopisa, odeljak za kritiku ili prikaze, koji je i na tom planu ovdje gleda da zadovolji različite žanrovnosti discipline. I, dakle, žanrovski gledano u sferi književnosti, da je u pitanju pesnička zbirka, odnosno poezija, odnosno prozno stvorenje ili roman u slučaju, odnosno teorijsko, odnosno filozofsko delo. Tako da, opet jedan odabir, ali možda skromnog obima, taj segment za prikaze, ali neophodan, važan i iscrpan u svom nastojanju da to približi, da opet poveže sa tim aktualnim trenutkom i ti, zapravo, odabir dela koja su bila predložena za, zapravo, same prikaze su se gledale da nekako se uklapaju u sam te horizont celog časopisa i idejno da to on na taj način korespondira. Tako da bih ukazao na tu vrstu raznovrsnosti, kad na planu poezije, rekao bih o raznovrsnosti poetika, rodnoj, polnoj, rasnoj, generacijskoj, iako su, dakle, to nekako generacijski dosta bliski, ali to bi sad u nekom poimanju njih mogli smestimo neku srednju generaciju, pa mlađu do 82. ako mislim da je najmlađi pesnik u pitanju. I Luisa Glick kao predstavnica, neka vrsta te generacije, kao najstariji predstavnik te poezije s kojom nekako i otvara se sasvim nekako opravdano, logično zbog aktualnih stvari i vezano za tu Nobelovu nagradu, i uvodi nas zapravo u ceo časopis, ali idejno, dakle, to su neke principi ili nešto što se može čitati i što objedinjuje zapravo ceo broj u svim svojim segmentima, odnosno tematskim blokovima. I u tom smislu svakako mislim da je, povrh toga što, da kažemo, u Srbiji imamo dosta književnih časopisa, dosta relevantnih časopisa, možda Novi Sad tu prednjači, i drago nam je što se nekako u toj tradiciji tih časopisa ili časopisa sa nekom drugom tradicijom na planu i grada, pre svega Novog Sada, a i šire, dakle iz Srbije, i uopšte nekako u uopšte našem horizontu naše kulture možemo nekako tražiti i naći svoje mesto, i u tom smislu svakako vidim da Rizom može da obeća i da taj identitet koji gradimo i gradili smo preko platformi različitih na druge načine, ćemo Rizom samo nekako još, nadam se, naravno, godinama koje slede, odnosno u presvećem periodu i nekom boljim okolnostima moći da za sebe izborimo i kao tako se i ustanovimo. Hvala. Možete pogledati da baciš ovo samo? Sami smo. S obzirom da smo sami, ali nismo sami, nego smo sa vama, moramo da proverimo da li ste to. I to je skroz u redu. Da, Stevo,
pre nego što... Da, zapravo jedno važno pitanje, voljela bih da se ipak osvrnemo. Govorili smo do sada o malo što se sadržaja tiče. Po ovome što ste do sada čuli, ovaj časopis je jedan mali svet za sebe, u njemu su različiti aspekti društva i umetnosti. Jedan aspekt definitivno jeste i dotiče tu jednu aktivističku grupu koja se bavi stanovanjem i tako dalje, u najšire moguće rečeno, što je velika tema i naša i svačija. Tako da, malo možda, to je jedan od važnih razgovora koji možete pročitati u ovom broju. Možda nam malo samo kažeš i o tom delu, kako se našao u ovom broju, kako ga vidiš, kako ovaj tekst i razgovor sa ovom organizacijom vidiš unutar broja. Pa, osnovni motiv za uključivanje ovog razgovora u časopis bio je zato što čini mi se postavio dobru pozornicu za ovu poeziju. Dakle, ljudi koje sam upoznao, s kojima sam razgovarao, pripadaju jednoj aktivističkoj grupi koja se zove Autonomous Tenants Union ili Autonomni sindikat stanara iz Čikaga i koji se bore za pravo na stanovanje. Ljudi u Čikagu i na različite načine, situacija na Americi je nešto drugčija u odnosu na nas, ali oni bi bili neka vrsta ili jedna od mnogih organizacija u Americi koja se bori za ovo pravo ili koja brani prava ljudi za stanovanje, kao što je kod nas u pitanju krov nad glavom. Dakle, ovo je njihova, tako reći, bratska organizacija. Ja sam do te organizacije došao prilikom posjetio sam jednu promotivnu, tako da kažem, nije književno, ali recimo promotivno veče slično ovome, časopisa Jakobin. Da, bilo je više ljudi, nije bilo korone. U pitanju je bio broj časopisa Jakobin posvećen američkoj spoljnoj politici i ratu. I na toj promociji je govorilo nekoliko veoma zanimljivih govornika, novinara, jedan bivši američki vojnik koji se bori za mir, protiv regrutacije i tako dalje. I niz drugih zanimljivih ljudi koji su radili na tom časopisu i ja sam malo pričao sa njima i pitao sam ih onda malo kako funkcionišu stvari u Čikagu, na toj aktivističkoj sceni i tako dalje. I kroz razgovor smo došli do toga da postoji jedna aktivistička grupa koja bi možda bila zanimljiva ili voljna da razgovara i da daje intervju. Moj cilj je bio da ne samo da razgovaram sa njima, već da na neki način ostavim trag tog razgovora i da prenesemo ono o čemu smo razgovarali našoj publici, javnosti u nekom širem smislu, da bismo videli kako te stvari funkcionišu oko njih. Budući da mi o Americi najčešće saznajemo iz medija, s jedne strane iz nekih informativnih programa, s druge strane iz filmova, i da je moje iskustvo boravka tamo bilo da mi mnogo toga ne vidimo. Ne vidimo mnogo toga što je slično sa bilo kojim mestom na svetu, što je slično sa našim i sa naravno mnogi stvari koje su različite. I ovo je bio jedan onako, kako da kažem, mali prozor na obične mlade ljude koji su društveno osetljivi, osvešćeni i koji osjećaju potrebu da se angažuju. Oni, dakle, u meni je situacija takva da, za razliku od naše zemlje, uglavnom je veoma retko da jedan čovjek izdaje jedan stan. Već uglavnom imate vlasnika koji je onda vlasnik čitave zgrade ili više zgrada i tako dalje. I ono što naravno svi znamo je, i to se kod nas dešava poslednjih godina, to je ta gentrifikacija, tako da dolazi do toga da se recimo prodaje jedna zgrada, kupi je neka velika kompanija, ta kompanija ljudima koji su tu živali 10, 20, 30 godina samo uruči rešenje o iseljenju i ti ljudi sada moraju da traže novi stan, novi smeštaj i tako dalje, a ta zgrada da bude gentrifikovana, renovirana ili kao malo renovirana i prodata po mnogo većoj ceni ili izdavana po mnogo većoj ceni. I onda oni intervenišu u toj situaciji, pokušavajući da odbrane te ljude, da odbrane njihovo pravo na stanovanje, u najboljem slučaju da oni ostanu tu gde jesu, jer je najčešće reč o tome da su to kvartovi koji imaju izgrađenu određenu zajednicu, kulturnu i manjinsku zajednicu, i onda kroz gentrifikaciju ove zajednice bivaju razorene i takođe njihova društvena svest, njihova društvena delatnost biva onemogućena. Tako da je ovo destruktivna praksa na više planova, ona je naravno veoma profitabilna. Sad, postoji tu jedan bitan moment da oni sarađuju
na globalnom, izvijem se, federalnom planu sa različitim organizacijama koje tako nešto rade, ali takođe i sa organizacijama iz Meksika, posebno sa zapatistima i sa njima stvari različite strategije, imaju naravno takođe veoma blisku saradnju sa advokatskim organizacijama koje brane takođe u čitavoj Americi prava ljudi na stanovanje. Tako da postoji čitava mreža ovakvih organizacija i učinilo mi se da ovo nije loše da postoji neka vrsta kontakta naše javnosti, naših organizacija sličnog tipa sa ovakvim organizacijama. Hteo sam još jedno da kažem, samo čini mi se da sada, da ne dužim možda ako ima neko podpitanje u website. Da, to je tekst koji se zove upotreba kolektivne moći, zapravo taj razgovor sa njima. Ono što bi tu bilo važno pitanje, ali dobro, čitaćete ovaj razgovor, kakav je zapravo njihov plan, da li oni imaju neki sistemski plan u ovom svom radu i tako dalje, ali možda sada da ne širimo to, da. Mogu da kažem jednostavno, oni imaju određeni plan u smislu lokalne aktivnosti, ali ono što oni takođe rade, jeste da su neka organizacija, već kao privatne ličnosti, zato što kao organizacija svakako tako nešto ne bi ni mogli da rade, jeste da, osim što brane pravo na stanovanje, oni se takođe uključuju u različite političke delatnosti, recimo sad u ovim predizbornim kampanjama i tako dalje, su radili na kampanji Bernia Sandersa. Dakle, oni sebe smatraju demokratskim socijalistima i o tome smo pričali. Ne znam da li je to ušlo intervju, sam o tome pričao s njima malo kasnije, ali ono što je za njih recimo bilo značajno jeste da po prvi put u Americi, zahvaljujući Berniju, kakav god da je on, u krajnjem slučaju od celog političkog spektra, možda je od onoga što se nudi tamo najbliži određenim idejama, koje mi možemo smatrati srodnim, jeste da zahvaljujući njegovoj kampanji, zahvaljujući svim ljudima koji su radili na toj kampanji, danas možete u Americi reći da ste socijalista i da to ne bude skandalozno. Takođe su podržavali određenu odbornicu u Čikagu, koja se borila takođe za pravo stanovanja i ona je pobedila upravo, između ostalog, zahvaljujući njihovoj kampanji, zahvaljujući njenoj takođe intervenciji kojom je branila pravo na stanovanje. Tako da, postoji čitava ta jedna priča koja je lokalna i možda veoma specifična, ali želeo sam da je imamo kao neku konkretnu stvar koja bi mogla da se poveže onda sa poezijom koja možda deluje kao nešto apstraktno, no to da kako nije. Da, pa da li možda imamo neka pitanja iz publike? Sam vidio, ne. Hvala. Da. Okej. Ništa, izvoli da. Da, ono što bi sada, još jedno pitanje za tebe bilo, jeste, nekako sam morala, nametnula bi ste dok ste svi govorili, mi ovde imamo na našoj pesničkoj sceni, verovatno kao i na svakoj drugoj, spektar jedan različitih formi, sadržaja i tako dalje. Međutim, čitajući i prateći američku poeziju i sama, koliko već pratim, ja nekako ne nalazim taj pitanje nacionalizma i poezije je veliko pitanje. Kod nas je nacionalističko poetsko pitanje je mainstream, zapravo ima jednu vidljivost institucionalizovanu i tako dalje. Opet jedna velika tema, ne možemo sada da ulazimo naročito u to, ali nikako, kako si video to pitanje naciona ili da ne kažem sad još radikalizovanog tog nacionalizma u njihovoj poeziji. Ja nekako ne susrećem, možda zato što apsolutno biram ono što čitam. S druge strane, ne vidim da je na prvoj liniji institucionalno. To recimo 3. godinu će sada, što je retka stvar, Joy Harjo, poreklom indijanska pesnikinja, biti njihova poet laureat. Ona je već 2 godine, sad već u 3. Ona jeste folklorno vezana za indijansku tradiciju, po tom smislu možemo da kažemo možda to je na tragu jedne vrste nacionalizma, kad govorimo o indijancima, to je besmisleno. Tako da, jer su do te mere opresovani i žive u rezervatima još uvek. Tako da, ali to mi se nekako nametnulo, da li je to samo moje puko neznanje o toj poeziji što je vrlo moguće, ili šta se tu dešava?
Pa situacija je zanimljiva i u određenoj meri, dobro, postoje neke sličnosti, ali mislim postoje izvesne razlike. Način na koji se nacija u Americi konstituiše je malo drugčiji od načina na koji se nacija konstituiše u Evropi, što ne znači da je on radikalno različit. Nacije su naracije, mislim, nacije su fikcije u svakom slučaju, ali budući da Amerika je nacija doseljenika, tamo postoje u ideji nacije uvek implicira neki pluralizam. Sa druge strane, naravno, znamo da uglavnom to znači da nad svima ostalima dominiraju beli, anglo-protestanti. Međutim, u poeziji koja je ovde prevedena, poeziji koju sam ja čitao, bavi se američkim osjećanjem identiteta, ili u tom smislu možemo kažemo nacionalne pripadnosti, ali recimo Tommy Pico, koji je možda paralela Joy Harjo, koji je iz Kumeja i nacije iz Južne Kalifornije, odnosno indijanske, tako da kažemo, zajednice, koji je veoma različit od Joy Harjo, koji je potpuno piše, ne protiv, nego problematizujući upravo te folklorne elemente sa određenih pozicija i glavna problematika, iako deluje da on govori naravno o homoseksualnosti, o svom gej identitetu, govori o američkom identitetu, govori glavni problem njegove poezije je pesnički identitet u odnosu prema tom nasleđu indijanskom, gde se očekuje od indijanca da govore o prirodi, a to je njemu centar prema. Kako je govori o prirodi? O čemu je tu reč? Pa šta je uopšte prirodno? Dakle, i on kada ga u jednoj pesmi pitaju ga odakle si, on kaže kao iz Amerike, kao odakle sam, tu je dakle odrastao. Dakle, svi ovi pesnici i pesnikinje čini mi se vide sebe kao Amerikance, ali istovremeno su veoma kritični prema američkom nasleđu. Veoma oštro, ja bih rekao, bez izuzetka, ocenjuju taj američki politički projekat iz svojih razloga, ali takođe iz neke želje da taj projekat bude bolji. Dakle, da to društvo bude bolje. To je ono što sam ja barem osetio i Ada Limon ima jednu pesmu u američkoj zastavi, koju ja nisam preveo, čini mi se nije dovoljno možda zaoštrena, mogla biti oštrija, ali u toj, oni imaju čuvenu Star Spangled Banner i u himni njihovi se pominje zastava, ona je posvećena zastavi, gde ona pravi tu neku kritičke distance u odnosu na to ugrožavanje zastave naspram svih onih koji su stradali zbog te zastave i tako dalje, ali rekao bih, ponavljam, da je njihova kritika usmerena na poboljšavanje i, tako kažem, usavršavanje ili zalečenje tog projekta. Osim, pretpostavljam Ian Boyer isto, tako ne bih mogao točno da kažem. Terence Hayes naravno govori o tim upisanim i duboko upisanim rasnim tenzijama, o tom, tako da kažemo, strukturnom rasizmu koji u Americi postoji. Mislim da je to... Dovode stvari u pitanje. Vrlo ozbiljno dovode do pitanja. Ja mislim da je to zadatak poezije. Apsolutno. Jedan od zadataka, ako ne, svakako poezija može imati mnogo zadataka i ona je svakako ima, ali mislim da ovo je jedan od veoma važnih zadataka. Umesto nekog pukog, slepog slavljenja, nečega što mi svi vidimo da je problematično. To znači i u srpskoj književnosti, mislim, kako možemo slepo slaviti određene vrednosti koje su donele toliko razaranja. I, mislim, možemo naravno pričati o tome na različite načine, ali to je, recimo, paralela koju bi mogli da vidimo sa američkim pesnicima i pesnikima. Da, sad bih da priđemo samo na još jedan deo, na još jedan deo koji je značajan deo prvog broja, to su prikazi, važno je da pomenemo zato što je prikaze pisalo 5 ljudi. Neću insistirati na tome, ali važno je da kažem da su to ljudi mlađe generacije koji pišu poeziju ili se bave književnošću i mislim da opet kada govorimo o društvu, taj moment njihovog izlaska kroz ovakav jedan časopis jeste jedan društveni potez, dakle važan socijalni angažman i ovog samog časopisa. To o čemu oni pišu su različite knjige, Brane je malo o tome govorio, dakle od Alena Badiua, Maša Živković, prikaz njene knjige Kroz visoku travu, Enklava ove godine izdala, dakle mlada pesnikinja, prikaz njene knjige, onda prikaz knjige Ane Vučković i
dakle, različite su knjige, možda prikazane od ovih mlađih autora i autorke, možda nešto o tome, znači tog segmenta, kako su birani ljudi koji pišu, zašto je to važno. Mislim, nekakav mali osvrt, mislim da je... Najkraći osvrt bi bio otprilike sledeći. Mlađi autori i autorke često nemaju priliku da objavljuju u časopisima, odnosno relativno im je teško da uđu u časopise. Govorim ovo iz ličnog iskustva, ali takođe iskustva ljudi sa kojima sam pričao, koji su mi se žaljeli da nemaju, da im jednostavno urednici odbijaju tekstove bez da ih pročitaju. Jedan od naših kolega koji je sada i stalni saradnik Rizoma nije uspeo da objavi svoj esej koji je naknadno nagrađen nagradom, takozvanom, koji je nagrađen Branko nagradom Matice Srpske i tek nakon što dobio tu nagradu on je zaslužio pažnju časopisa. Moja želja je bila, sada možda relativno skromna, ali ja se nadam na narednim brojevima da ćemo imati mnogo više tekstova mladih autora i autorki. Moja želja je bila, dakle, da ih primim, da ih prihvatim, budući da ih čitam, da ih znam, da im predajem na univerzitetu ili da sam im predavao, a oni su sada već otišli dalje u svojim karijerama. Dakle, da im omogućim, da im, kako da kažem, učim neku vrstu dobrodošlice u tu zajednicu pisanja, jer oni pripadaju tu. Nema drugog mesta gde bi oni trebali da budu. Mislim da je ovo jedan od tako reći problema naše književne scene, da mladi ljudi koje sam ja vidio, koji su kvalitetni, često budu nekako, izgube se. Zato što ne mogu da objavljuju, zato što ne mogu da dođu do toga da njihovi tekstovi budu objavljeni. I to je bio moj pokušaj da delujem u tom pravcu i da ih jednostavno da im omogućim da ne kao mladi ljudi, nego kao punopravni autori i autorke objave svoje tekstove i da kažu šta imaju da kažu. Dakle, to je sve. Mislim da vredi ono što imaju da kažu da bude saslušano. Ne sa nekim, i želela sam malo da se ogradimo, da ne damo nekakav slučajno patronizujući ton tome, ni slučajno, ali mislim da je važno naznačiti baš zbog ovoga što si rekao. Da li postoji odnosu na ovo što smo do sad pričali još nešto što bih hteo da dodaš, recimo još jedan krug pitanja, ali da li ima nešto važno što smo zaboravili, možda vezano za ove teme i tako dalje? Pa, možda kažem samo da su manje više svi tekstovi koje smo preveli ovde, da se bave između ostalog, ne govorimo o poeziji, govorimo o esejima i intervjuima, da se bave tom relacijom književnosti i umetnosti i ekonomije i ekonomskog, tržišta, robe, rada i tako dalje. Tako da, postoji taj jedan prelaz iz američke poezije u esej koji se bavi opet američkom poezijom, ali sa pozicije rada, proizvodnje, dakle, komodifikacije i tako dalje, pa onda u teorijskom delu nastavimo dalje sa Spaldingom i Denby, koji govore o istim tim problemima, ali sada u čisto apstraktnom smislu, onda, naravno, intervju sa Stalabrasom, koji je fantastičan autor, britanski, koji govori o istim tim problemima, tako da postoji jedan skriveni temat unutar ovog temata, koji je zapravo književnost i ekonomija. To je nešto što mislim da smo pokušali da tako da kažem, povežemo i da izvedemo kao jedan podzaplet. Da, to je jedan od aspekata. Mnogi su pomenuti. Marko, tvoj esej može se desiti bilo gde. Zapravo, možda malo o tome zašto, da nam nešto kažeš o toj TV seriji ili zapravo bilo šta što misliš da je važno u odnosu na sve o čemu smo pričali, zapravo ovo je jedini autorski esej Novosađanina Marka Boguramića se nalazi u časopisu. Dakle, ima jedno posebno mesto, istina je, tako da, i govori o jednom drugom mediju koji je iz literature u format TV serije i tako dalje, ima taj jedan žanrovski odmak od svega ovoga što se ovde inače postoji u časopisu. Možda malo o tome. Pa, da, u principu dobro si rekla, to je jedini tekst ostađeni o nečemu američkom, dobro, mislim, prikazi, naravno, mislim, jedini esej. Da, ali suštini on je isto napisan sa tim predomišljajem da na neki način isto, kako bih rekao, da korespondira i sa tematom i da pokrije neke od problema kojima se pesnici bave, i Terence Case, savremenik,
i problemima političkim ove godine koji su se, ne ove godine, nego svih ovih godina i decenija u Americi. I onda ta serija nekako iskočila u pravom trenutku, i onda sam prvi put i pročitao roman, inače nisam neki ogroman fan Philippa Rotha, ali ono nekako, neki guilty pleasure, uživo u njegovom nekom pripovedačkom elitizmu. Uglavnom, da, ta serija je rad dvojice vrlo poznatih i na našim prostorima televizijskih autora, Davida Simona i Eda Burnsa koji su radili The Wire. Tako da, to je onako već velika reklama za tu seriju bila i ona je doživjela veliku recepciju u Americi, a posebno zato što je snimljena u trenutku, u godini kad se u Americi dešavaju predsjednički izbori, koji su mnogi ako dramatično nazvali odsudnim, šta će biti posle ovoga, ili pa kao kraj apokalipsa, ili ćemo se spasiti pod navodnicima, naravno ako čitate prave i gledate prave medije na društvenim mrežama, znate da to nije nikakav spas za Amerikance, to što je izabran drugi predsjednik, ali prosto u duhu ove televizijske serije i njihova stvarnost. A o čemu se radi zapravo, to je alternativna istorija, roman je napisan kao nekakva vežba, misaona, o tome šta bi bilo da su Amerikanci u Drugom svjetskom ratu bili ne saveznici, nego recimo na strani sila Sovjeta, odnosno da nisu učestvovali u ratu uopšte, ali da su negde tiho podržavali u suštini nacizam, a to da je recimo istorijska ličnost Charles Lindbergh došao na vlast kao predsjednik. On je zapravo zamoli bio kandidat. I tu je Roth našao tu na nekom eseju i mislim da Schlesingera i rekao je, ajde sad vidim kako bi to izgledalo, i napisao roman o tom po svom iskustvu, kao dečaka koji je odrastao kao jevrin u New Jersey. I sad da serija snimljena i uglavnom moja ideja je bila prosto da vidimo kako ta serija sada, ona se suštini alternativna istorija o jednom istorijskom periodu. I ona se dosta udara od Simonovih i Burnzovih radova, u principu je problematično u tom dramskom nekom smislu što se mene tiče, nije toliko autentična, nije toliko uverljiva, ali ipak su uspeli da izvuku iz tog romana, za razliku od mnogih drugih koji su pokušavali da ekranizuju Rothove romane, izvukli su ono što je ključno, izvukli su te neke likove, dali im neki novi život, a u stvari tema je ono što, da negde presečemo ovaj moj monolog s tim, tema je vrlo interesantna i vrlo aktualna, a to je i rasizam i antisemitizam i u suštini na kraju krajeva i neki kapitalizam koji podržava i u suštini negde taj desni populizam koji je Roth zamišljao, koji se i dešavao na kraju krajeva u Americi. Antisemitizam nije nešto što je zamišljeno, alternativno, to je i dalje prisutno, a i tada je bilo. I prosto kako on korespondira sa tim desnim populizmom i kako kriza kapitalizma u suštini dolazi ruku pod ruku. Desni populizam dolazi sa krizom kapitalizma i sa nekakvom krizom, ne znam, tržišta ili u suštini oni su nekako zajedno. I to je nekako i stvarnost koju mi živimo. U suštini Trump nije nacista, nije fašista, ali je način na koji se... On to jeste. Pa dobro, mislim, u istorijskom smislu nije, ali u suštini niko nije ni taj Bolsonaro, nisu ni sveti likovi, ali njihov desni populizam prosto uništava zajednice, uništava ljude, dovodi do toga da prosto to manipulacijom, retoričkom nasilje postane na neki način prečutno opravdano i da onda imamo situaciju da policija praktično u Americi ubija ljude ni zbog čega. I to je nekakav krajnji ishod, ili da se kod nas neko prebije nekoga samo zašto je, ne znam, Rom ili tako nešto. Prosto, te krajnji ishod takve manipulacije neko dolazi uvek sa političkog vrha, uvek sa... I zanimljivo je to i u knjizi, mislim, i u seriji i u romanu je zanimljivo to što prosto taj antisemitizam nabojali, ta mržnja zapravo dolazi od tih članova te političke klase visoke. Od Henrya Forda koji je bio ogavni antisemita, koji je bio jedno ogavno stvorenje i od takvih ljudi prosto oni nekako proizvode taj narativ. I od njih to dolazi u suštini i prelama se i onda se negde prelama u narodu i nekako, hajde kažemo to sad abstraktno vejevenica naroda, ali prelama se kod ljudi koji to prihvataju kao neku vrstu, ajde kao sad će da migranti biti žrtvama jagina.
pošto nam je, život nam je sjevan, pa ajde kao da nam neko bude crtani jagnje, prihvatit ćemo, jer prosto, kako kažem, reprodukuje ono što čuju, što dobiju, što mi je servirano i sad se malo zanimam, ali prosto to mi je bilo interesantno zato što je serija baš u ovoj godini izašla i mislim David Simon je jedan jako osvešten čovek i on mrzi Trumpa, prezire ga, do te mere da je morao da glasa za Bidena, ja inače ne bi glasao nikad za Bidena, to je on sam izjavio, na više intervju, ali mora je prosto, zato što je bio manje ono što mi živimo, on to, vada nije živeo pre, to manje znao, onda bi Trumpa više ne bi gledao. I onda snimaju tu seriju, u njoj se ne vidi tam mržnja toliko, ali na zanimljivih momenta koji nema u romanu, koji Roth naravno nije mogao da stavi jer je previše fokusiran bio na jevrejsku zajednicu i na njihovu patnju, odnosno zamišljenu, ali u suštini donekle stvarnu. On je debacio malo i afroameričku, odnosno crnačku zajednicu u seriju, u nekim kadrovima. Tako da je to interesantno, recimo, serija negde nadgrađuje malo roman i daje mu neku dubinu i ekonomsku i društvenu, čini mi se veću nego što je mogo sa tvojim introspektivnim prepovedačkim metodom da uradi Roth, koji, mislim, naravno, odličan pisac, prevod je pritom kritičan, ali, bože moj, morat će neko ponovno prevesti Rotha od taj roman. Bilo bi dobro, jer... Da. Da, zanimljiv je, tvoje si ima raznih inspirativnih zapravo trenutaka i zapažanja, negde tvoje neko stanovište između ova dva njihova ili tri žanrovska različita, onda se tu na nekoliko mesta nalaze dobra i tvoja mesta zapravo. Tako da je svakako zanimljiv. Brane, samo kratka jedna stvar, ja ne znam do koje mere ljudi koji nas gledaju razumeju, ali koliko je meni lično neobično, mi smo ovde potpuno sami i iako nismo naravno sami, ali i ozvučeni smo, tako da postoji stvarno jedan sad ovde kao vrhunac, što se potpuno lično sad, vrhunac ove pandemije za mene se dešava ovde, u našem omiljenom prostoru, javnom, novosadskom. U tom smislu Brane, dakle, rekli smo, ovo je prvi put štampani Rizom, do sada je bio online, a sad je štampani, mi smo svi online, i zašto je važan, zašto misliš da je važan časopis u rukama, zašto je važno da ga držimo u rukama, da ga pomirišemo, ovu svežu štampu, štamparije prelom, o tome ćemo malo, vrlo kratko, ali šta je razlika ta, kako ti vidiš? Mislim, to pitanje može sad već i izlizano, ali sada kada imamo ovaj časopis u rukama, mislim da je vrlo konkretno, možemo da ga osetimo. Pa to je nešto što, mislim, ova opaska ironična, vrlo simpatična zapravo, ali tako je. Ironija je to da zapravo, da smo nakon nekoliko godina zalaganja i te ideje koje smo promovisali i nekako naše ambicije kako su se tu isprepletale i na kraju ideja za tim časopisom za časopisom koja je konačno realizovana, dolazi momentu kada ne možete da nekako zasnete u nekim konvencionalnim uslovima za kojim promocije se inače dešavaju, ali nekako rekli bi opet nekako logičan obrnut izvršetak, uvrnut. Ili početak. Ovo jeste početak. I mi ne odustajemo i to je to. Ali to je insistiranje na štampanom, pošto kad sam mi govorio, dakle, u tom, dakle, mi korpusu časopisa, govorim o štampanim časopisima, ima mnogo, naravno, portala ili časopisa elektronskih, pojedini koji intimno smatram da su važni, bili, iz nekog razloga su prestali da budu aktivni, da se pojavljuju. Zašto je važno? Pa eto, pomenuli smo neke bazične stvari, čulna smo bića i sada
materializacija neke ideje, nekog nastojanja koje dolazi iz te duhovne sfere i potreba da se to na taj način može simbolički makar realizovati u tom nekom štampanom obliku, opipljivom obliku, olfaktivnom momentu da možemo da pomirišemo i to je nekako prvi impuls, bar i meni kada uzimam knjige i da pomirišem i radeći u knjižari, često su mi kolege, zbog toga je to bilo simpatično, ali imao sam taj nekakav možda bibliofilski i neki fetišistički moment prema knjizi, pogotovo nama možda koji dolazimo iz te sfere, gde nam je knjiga opet nije samo puki objekat, puki predmet, nego opet jedan izvor nekog saznanja, za nas ima jednu vrstu aure koja može biti individualna i da možda neko nema objašnjenja i razumevanja za to, ali kad pogledamo svi ćemo se složiti oko toga da opet kada određeni časopis ili knjiga dobije jedan štampani oblik, to je neka vrsta opet priznanja, neka vrsta legitimnosti za ta sav napor i drugačije biva percipiran i ta potreba onda opet za posjedovanjem ili iluzijom posjedovanja i neke možda magijskih aspekata koje možemo sad sajmiti individualno opet da učitamo, za nas ima neku vrstu opet nekog, ajde kažemo, ako bih rekao, kao kulturnog kapitala, ali upravo na taj način kako materializam u fizičkoj formi i sad šta za mene znači, šta znači za Stevu i za Marka, mogli bi oni da svakako možda ponude nekakav svoj odgovor na to zašto je bitno i koliko im znači, što je zapravo i ta radost koju smo imali i delili tokom tog momenta izrade i iščekivanja da se to konačno desi, ide u prilog ovom rečenom. Verujem da svako od njih ima svoj neki razlog, odgovor na to, ali svakako retko da, kad govorimo, a dovezao bi se tu na to prvo pitanje vezano za samo izdavaštvo, dakle, tu neka kriza koja postoji, mnogi časopisi, da kažem, opet etablirani, su izgubili taj neki kontinuitet koji su imali ili za objavljivanjem i da izlaze u tom štampanom formatu, već se upravo distribuiraju isključivo elektronskim putem i tu dakle postoji jedna vrsta deficita i kad pogledate dakle i ove okolnosti u kojima se sve ovo dešavalo, u kojima smo došli do ovog rezultata, dodatno samo uvećavaju tu vrstu radosti, jer je nekako sve bilo otežano, uslovi su bili otežani za to i svesni smo zapravo uslova u kojima periodika i sa kakvim problemima se periodika u Srbiji konkretno danas suočava i nosi, određeni sa manjim ili drugi opet sa većim poteškoćama i onda kada sve to uzmete u obzir i neka suma svega toga, da uradite jedno izdanje do kraja, završite i taj nekako emancipatorni potencijal koji smo imali i na taj način želeli da podelimo sa drugima, opet daje jednu drugačiju perspektivu i drugačiji odnos i drugačije, rekao bih, neku vrstu svetla stavlja na taj rad i trud i krun svega ovoga što bi ovaj časopis u tom štampanom obliku mogao da manifestuje ili trebalo bi da predstavlja, a opet kažem, individualno za svakog od nas ovde uredni iz redakcija ponaosob. Pa da, što je Steve komentarisao da kad propadne internet, ovaj časopis ostaje kada svet padne. Pa da, jedna vrsta memorabilije, jednog artefakta, jednog, opet obećava neku vrstu pamćenja, sećanja, trajanja, mako koliko to možda delovalo iluzorno, ali možemo da mu se vratimo uprkos ovim, restrikcijama koliko bi se desilo. Ono što je važno je samo da kratko kažem, uskoro ćemo, mislim da prevedemo razgovor kraju. Ovo je, dakle, štampano u novo osnovanoj novosadskoj štampariji Prelom, promociju još jednog izdanja, zapravo izdavačke kuće, evo Steva će više reći, imamo neki dan, to ćemo na kraju najaviti. Jedna samo ispravka, nije u pitanju štamparija Prelom, novi obrt je štamparija, a Prelom je novo izdavačko udruženje koje smo pokrenuli, o tome ćemo pričati u četvrtak. U četvrtak, u 7 sati, u istoj ambijentu, ne u istoj postavci, u istom ambijentu sa naravno drugim ljudima koji su učestvovali u Prelomu. Da,
Da, u ovoj scenografiji. Smeš da dodam za tiče, da se nadovežem na ono što je Bana rekao, neću sad tužiti stvarno za časopis, o tome zašto je važno da ima štampano izdanje, jedno subjektivno, prosto čisto lični razlog. Jedan je to što ja se sećam svojih studentskih dana i prelistavanja časopisa i nalaženja nekih bisera i tekstova koje, ne znam da li bih inače našao, postoji internet, tada nisam tako davno studirao, naravno, ali prosto pronalaženje recimo u biblioteci imate srpski nekog teksta i koji mi pomaže da završim neki svoj tekst, to je jako dobar osjećaj. Tako da tako nešto, ako bi neko studentu jednom samo dopremi s nekim našim tekstom, odnosno sa nekim prevodom ili čak intervjuom, to bi bilo stvarno onako, ja mislim, jedno veliko, što se mene tiče, nekog zamišljenog jednog studenta koji će za 20 godina može otvoriti časopis i naći neki tekst. Tako da, to je to, a druga stvar je stvarno ogroman trud iz kojeg je ovo proizašlo i ja moram samo da kažem da smo negdje se možda šlepali i na stevinom motoru, u smislu on čovjek koji ima stvarno veliki entuzijazam i gurao je ovu priču od početka i jeste idejni tvorac, tako da smo svi nekako i opstajali na tome i taj Rizom, taj platforma je opstala i na kraju došao ovo kao neki i to je vrlo, mislim, težak i komplikovan posao i podrazumeva mnogo različitog rada koji nije samo pisanje i prevođenje, nego sve što ga obuhvata, evo ste im pogled upovede svega ovo. Da, ono što je... Podrazumeva jedan ogroman rad koji nije samo taj intelektualni, nego prosto... Ne da nije intelektualni, nego je zaista fizički bilo, evo sad za kraj da kažem, da je ovo zapravo ne časopis, samo da on je, ne da je Stevan preveo, ja mislim, većinu, ako ne ovu svu poeziju, mi se čini da jesi preveo ti? Marko Jovanović je preveo jednu pesmu, jednu dužu pesmu provazi. Da, to je jedna stvar, a druga je da zapravo u ovoj novoosnovanoj izdavačkoj kući novosadskoj koju ćemo slušati u četvrtak u 7 na istom ovom kanalu, zapravo je i štamparija je zapravo, štamparija jedna radi i ovaj časopis je svojeručno i štampan, dakle ovi ljudi, posebno Steva, su zapravo i štampali ovaj časopis svojim rukama, tako da tu književnost prevazilazi intelektualni rad, ona to nikad nije isključivo ni bila, mislim da je ona mnogo toga, u ovom slučaju vrlo konkretno, ona je ručni rad, između ostalog. Pa, to je fantastična stvar kada zapravo radeći na štampi ili na pripremi i svemu tome što podrazumeva objavljivanje jednog materijalnog časopisa, ali nešto slično možemo reći i za elektronski, o tome mi rekao što kasnije, kada shvatite koliko je rada potrebno da bi jedna ideja ili neke reči koje ste vi izmislili o nečemu bile transformisane i izašle iz vaše glave i dosegle do nekog broja ljudi. Dakle, ogroman posrednički rad je potreban, ogromno posredovanje je potrebno. I u tom smislu, od tog posredovanja zavisi da li ćete vi moći da se obratite javnosti ili nećete. I u tom smislu ideja o slobodi štampe, recimo, ta liberalna ideja o slobodi štampe može da bude samo mrtvo slovo na papiru ako vi nemate štampariju, ako nemate pristup sredstvima, ako nemate pristup drugim rečima radu. Dakle, tek kada imate ljude koji sve ovo mogu da urade, vaše reči mogu da postanu javne reči. I to je nešto što naučimo štampajući časopis, ali isto važi i za internet, samo što nije reč o štampanju papira, već o kablovima, kompjuterima i svemu što treba da se napravi negde od nečega i da se prosledi neko. I neko da ga napravi. I neko da ga napravi, naravno, apsolutno. Dakle, to je ono kao malo otkriće koje nam je časopis donio. Dobro, za kraj, evo da, sad to je to. Bilo bi dobro da svako od vas izabere neku pesmu koja mu je zanimljiva ali da to ne budu jako dugi pesme, ja vas molim, a takvih skoro da i nema. Ima, da, pa da malo, da zapravo časopis, evo time ćemo završiti, a časopis, ukoliko vas zanima, javite se putem kanala Mračne komore na Facebooku ili na e-mail Rizom. Može na Instagramu Rizom. Kako, na Instagramu? Na Instagramu isto časopis Rizom. Časopis Rizom, da. E-mail kako ide? Rizom.časopis@gmail.
rizom.časopis@gmail.com. Dakle, to su neke adrese na koje možete se javiti ukoliko želite da imate ovaj časopis. Ja ću kratko pesmu, mislim da je moj favorit Terence Hayes-a, Hayes, ali Hayes bi trebalo da bude transkript pravilno, ne Hayes. Pesma se zove u okviru njegovog ciklusa, čini mi se američki soneti za mog prošlog i budućeg ubicu, a pod naslov je Verovatno Sutton čini crnaštvo opasnim. Verovatno Sutton čini crnaštvo opasnom tamom, verovatno su ovi moji susreti egzistencijalni paprikaš. Drugim rečima, crnja može da preživi. Nešto se desilo u Sanfordu, nešto se desilo u Fergusonu i Brooklynu i Charlestonu, nešto se desilo u Chicagu i Clevelandu i Baltimoreu i dešava se skoro svuda u ovoj zemlji svaki dan. Verovatno je neko plen u svim našim susretima, nećeš to priznati. Živa imena su kao imena u grobovima. Verovatno Sutton čini crnaštvo tamnim i kapijom, verovatno se tamno-plava koža crnog čoveka slaže sa tamno-plavom kožom njegovog sina, kao što se jedan Sutton slaže sa drugim. Razmišljam da pročitam pesmu Adele, izvinjam se, Anne Boyer ili Tommy Pico, ali ajde recimo da to bude Anne Boyer. Pesma se zove Mesto na kome ćemo na kraju pronaći svoju sreću. Istorija revolucija je istorija mutnih ideja, sleganja ramenima, nesleganja ramenima, stajanja naokolo, delanja bez razmišljanja, razmišljanja bez delanja, bivanja stisnutim i stiskanja, bivanja ženom ili devojkom i stajanja naokolo, ženom ili devojkom sa brašnom u džepu, za pravljanje oblaka od brašna, da bi se poremetilo vidno polje policajaca. Taj beli oblak bilo čega, među pokretnim i nepokretnim telima, je upravo ona istorija, nalik na neistoriju, anistorijskog proseka. To divno, neprecizno i provizorno nešto, upotrebljeno kao oružje ili nikad. Kako je sasvim nedovoljno teoretisano disanje, hodanje i nehodanje, želja da se dobro provedemo i dobar provod, kao da svako ima Eden na nišanu i niko više ne ide u školu sa svojim telom. Istorija revolucije je istorija pravovernih što nariču nad svojim nepouzdanim pravovernjima. Bilo kakvom preciznom stvari, glupom ovih dana. Samom idejom utiskivanja ništavila u vazduh između opštih građevina. Nema ljudskog prostora, samo papir za štampu. Ničeg preciznog utisnutog. Da, ovo je jedna očiglednost koju nismo pomenuli, kako je lako lepo držati reči. Tommy Pico, pesma o prirodi, to nešto ću ja počitati. Zvezde umiru kao neprestano i daleko, kao ono što vidiš samo je posmrtno zvono svetlosti, zar ne? Svetlosne godine, ali takođe blizu, kao okean zvezda na obali Pacifika. Njihove male ruke grebu i čvore i odguruju unutrašnjost se prosipa u okean. Masivne smrti. Kada pokušam da spavam, mislim na narandžaste litice bez narandžastih zvezda. Čvornovate, zasićene. Talasi su čisti. Morske sase and shit. Peščane krabe and shit. Buve. Galebovi su nad glavom. Zarekao sam se da nikada neću napisati pesmu o prirodi. Pesak je u redu. Kažu da nije Fukushima. Osjećam se dobro, u smislu da se osjećam mršavo. Pratio sam vežbe sa DVD-a Tracy Anderson na YouTube-u i ruke su mi čvrste i jake. Ona kaže, posegnite kao da vas razdiru. Ne mogu da ne ispričam. Ponekad, ono što vidiš, to ćeš progutati. Ponekad postoji unutrašnjost. To je to. Hvala.